Problem nedovoljnog broja lekara je prisutan na skoro svim odeljenjima zdravstvenog centra u Vranju. Mi ne možemo da zaposlimo sve mlade lekare i medicinske sestre koji se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, ali ima pomaka u tom pogledu, rekla je doktorka Ljiljana Antić, direktorka zdravstvenog centra. Potrudili smo se, bila sam jako uporna, odlazila često u Ministarstvo zdravlja sa nekom statistikom koja govori da 60% lekara specijalista za 5 do 7 godina idu u penziju. To je vrlo ozbiljna statistika, to sam prezentovala Ministarstvu zdravlja i to je ozbiljno shvaćeno i mi krenuli smo sa nekim zapošljavanjima. Ja sam spremna da i dalje nastavim tu borbu, jer prosto mi u trenutku ne dobijemo, znači odlaskom specijalista mi ne primamo. Biće tu i volontera, biće tu za sreću, ima ljudi koji su upisivali ove volonterske specijalizacije, tako da će oni za neku godinu završiti te svoje specijalizacije i prosto nadam se da će mnogi potražiti posao i u našem zdravstvenom centru i na taj način omogućiti da mi na brži način dođemo do specijaliste. Antićeva naglašava da specijalizacije zaslužuju prvenstveno lekari koji na njih čekaju duže vreme i koji su svojim radom i iskustvom zaslužili da ih dobiju. Nažalost, prošlog roka nismo bili uspešni jer je jedna koleginica tužila i to je bilo vrlo neprijatno za sve nas. Znači, na taj način smo produžili dodelu tih, odnosno ljudi su dobili specijalizacije, ali ministarstvo je zaustavilo te specijalizacije. Nadamo se da ćemo u sledećem roku povećala sam broj specijalizacije, to će biti u avgustu mesecu. Nadam se da će veliki broj zaposlenih imati mogućnost da krene na svoje specijalizacije. Antićeva kaže da je zadovoljna kako funkcioniše hirurški blok, da je olakšan rad zaposlenih i da su bolji uslovi za pružanje zdravstvene zaštite pacijentima. Septembra bi trebalo da se počne sa rekonstrukcijom delova bolnice koji su vezani za hirurški blok. To su službe interne medicine, ortopedije, oftalmologije i urologije, a rekonstrukcija podrazumeva kompletnu obnovu počev od podova do stolarije, čime će biti stvoreni bolji uslovi za rad.